Dobar dan i dobrodošli, ja sam Nemanja Maksimović, ovo je moj rođak Stefan, ja sam Stefan Maksimović. I današnjem klipu ćemo vam otpjevati pjesmu, Zavi. Krećem, koja se zove Da, ja sam tebe volio. I... Ja sam tebe ludo volio. Kad trepnem ja, ti si tek mali vada. Ja sam zbog tebe budala bio i tebe sam služio. Ne kažem da sam zbog tebe propalica, ja sam bogat lep i zbog tebe slep. Ja sam tebe volio. I eto je danas bilo sve. I vidimo se u novom videu. Eto. Doviđenja. Lijep dan želim. I raspust naravno.